Da li doktor Petrović podržava ekumenizam? Ja ne podržavam ekumenizam, ovaj zvanični ekumenizam, zato što je to jedna prevara, da se sve religije sveta ujedine, a da papa bude gazda. Ja podržavam da se svi pripadnici Božjeg naroda, svi koji žive moralno, bez obzira na veru i naciju, povezuju i da stvorimo jedno bolje društvo, bolji svet. Tako da ja nisam pristalica ovog aktualnog ekumenizma.